morao i ja sam morao da radim neke hitne rezove. Tako je. To je tu Zato je pitam. najviše oticanja para bilo, ne oticanja, nego najviše minuse su pravile maloprodajni objekti širom Srbije, nisu bili moderni, nisu bili efikasni, radno vreme nije bilo adekvatno sadašnjem načinu trgovine, već znate kako se trgovina već odvija u nekim drugim vrstama objekta, u velikim šopovima, tržnim centrima. Ovde negde i lokacije nisu dobre, nisam imao vremena da se bavim maloprodajnim objektima i realno je bilo, i takav sistem više nije ni postojao. Praktično maloprodajni objekti u državnoj svojini, to smo zatvorili i sprečili smo neke posledice na čitav sistem, da nam ne naprave. Da, Ovaj, zatvoreni su. zatvoreni su objekti. Ovde u gradu, zbog blizine fabrici, držimo još uvek objekte i oni su, da kažem, i oni pozitivni sad sa poslovanjem, Bilo je još ali nekih strogo kontrolisani. entiteta. Imate još uvek Pikanal, bio je Jeste. poslovni servis, bio je planinarski dom. Imali ste još po Ugostiteljstvo je, nešto? da, to je bio jedan od tih nekih linija kojima sam ja išao, zatvaranje entiteta koji prave najveće gubitke, zatvoreno je ugostiteljstvo, ta trgovina, sad zaboravim, Tigar Inkon je zatvoren, Tako je. isto koji nismo mogli dovoljno da iskontrolišemo, da kažem, i zbog tih nekih rizika, mi imali smo dogovor sa ministarstvom da se skoncentrišemo samo na proizvodnju i da tu pokušamo da ostvarimo što bolje rezultate. I Kažete? mislim da je to dobra taktika i to smo videli i od našeg komšije Tigar Tiresa, šta znači koncentrisati se na Apsolutno. proizvodnju i outsourcovati sve drugo što je potrebno. I različita vremena bila, ne bih to zvao megalomanijom, različita vremena bila, tad se smatralo da je potrebno da se ima televizija, da se ima ne znam šta i tako dalje. Šta sa Pikanalom planirate? Pa evo, ne bih sad pričao o tim planovima. Ono što je moj cilj je da se Ja, za sada... skoncentrišemo na proizvodnju. Pikanal je predmet privatizacije takođe, tako da ćemo da vidimo da li Jel... će tu biti nekih ponuda i u kom će pravcu da ide i njihova sudbina. Za sada i oni rade, da kažem, stabilno i Jesu nema oni tu, trošak u ovom tom? nisu trošak, to kažem, posluju negde na, blizu su Dobro. pozitivnog poslovanja, ali nisu trošak sada. Reste mi do kraja godine kojim ćete putem, šta smatrate veoma bitnim ukoliko se ova epidemija primiri? Pretpostavljam da imate radnike koji se razbole, vrate i tako dalje, to više nije vest, jer se više ne zna gde udara, Pa ko je jest. bolestan, ko nije, ali šta smatrate veoma značajnim? Ako uradimo to i to, ako obezbedimo to i to, ako proizvedemo to i to, dakle, šta je to što je jako, što treba rešiti? Evo, ja se trudim od meseca do meseca da popunim proizvodnju. Meni je najbitnije da imamo Bravo. proizvodnju, evo, u avgustu sa tim nedeljom dana tog odmora gde ćemo raditi remont, imaćemo 127.000 pari proizvodnje. Ako to ispunimo, nadam se da neće biti nekih tehničkih problema i tu već u avgustu mesecu beležit ćemo pozitivno poslovanje i pored toga što 7 dana nećemo raditi. Zahvaljujući pre svega toj nekoj prodaji, kontaktima sa inostranim tržištem, nadam se da ćemo to da nastavimo i u septembru i do kraja godine pun kapacitet proizvodnje, a sa druge strane je ta moja borba da iskoordiniram sa državom, da dobijemo taj UPPR, a onda država da odluči šta i kako To dalje ćemo na kraju. jest. A ova dva brata, hemijski proizvodi i tehnička guma, I gde oni, ih vidite dalje da odskoče? eto, Šta je preduslov? Šta je kao stu? to je, skoncentrisan sam na fabriku obuće pre svega jer je najveći Tako je, broj da. radnika i tu ne smemo da doživimo bilo kakav problem, ali isto tako razmišljamo i o fabrici hemijskih proizvoda, ovo što sam rekao, znači oni moraju da uđu dalje u neke razvojne procese, da kažem, i tehnička guma i hemijski proizvodi da bi bili sigurni da će oni da traju, da beleže dobro poslovanje. Znači tu se radi o novom opremanju. Fabriku tehničke gume smo lansirali, da kažem, na tržištu Srbije i kao dobrom izvođaču radova za gumiranje terena za tartane, da kažem, i tu smo popunjeni bukvalno celu sezonu. Planiramo da kupimo još mašina da bi mogli da učestvujemo, da pokrijemo sve potrebe tržišta.
od sledeće godine biće sva dečja igrališta moraće budu gumirana, to je fabrika reciklata unutar tehničke gume koje se nadam se da će raditi punim kapacitetom. Nema smisla da slične proizvode uvozimo iz Turske, to je praktično otpad koji treba da dođe ovde u Srbiju umesto da iskoristimo naše kapacitete i da recikliramo naš otpad razmišljate da osvojite program terena sa veštačkom travom? Mi imamo mašinu za veštačku, znam. Za veštačku travu i radimo sad na njenom osposobljavanju da i komercijalno krenemo da naplaćujemo to. Da. Reci mi, evo ga, sezone godišnjih odmora, kad planirate da kažemo radnicima, pretpostavljam da znaju, kako će biti dinamika, kad ćete stati, kad će odmarati, da li idu svi zajedno na odmor? Svi zajedno, to je neka praksa da bi imao i pun kapacitet dok god radimo. Staćemo već u petak sada, to jest kad dođe to sutra. Da. Sutra stajemo. I dve nedelje imamo kolektivni godišnji odmor. To je sve tri fabrike će stati za to vreme. Mi ćemo dalje imati neke skupštine, usvajanje finansijskih planova, jer smo onda tih 40 dana praktično radili bez administracije. Sad ćemo mi u administraciji malo više da radimo, ali eto. Zaboravio sam da vas pitam, što se tiče mašinskog parka, zanavljanja, novi proizvodi traže novu tehnologiju, savremenu i tako dalje. Kakva je tu situacija? Pomenuli ste da hemijski proizvodi moraju da se inoviraju maksimalno, ali ajmo prvo na obuću. Nisu veliko ulaganje. Što se tiče obuće, uspeli smo da saniramo pre svega kvarove koje smo imali na nekim ključnim mašinama. Imali smo veliki kvar dvovaljka gdje smo čekali bukvalno na izradu tog valjka, ja mislim jedno 4-5 meseci, morali smo da se snalazimo na druge načine gdje je kvalitet bio pao. Opet je to jedno veliko ulaganje bilo u mašinski park, ipak zanavljanje, da kažem, iste opreme, a pozvaćemo vas i medijski to malo da propratimo kad krene proizvodnja u avgustu, da vidite i jednu novu mašinu koju smo uspeli da kupimo, gde ćemo u startu smanjiti škart za 10% na tim gumenim folijama. Radi se o novom kalandru koji smo kupili, ne bukvalno novom, polovna je mašina, ali će veoma da olakša rad svim izvršiocima u fabrici obuće. To su ti neki elementi koje sam rekao da su falili u prethodnom periodu. Sad već kad smo došli do daha možemo i nešto da zanovimo. Također, kupili smo mašine za šivenje koje su adekvatne. Nastavit ćemo dalje prema potrebi i prema zahtjevima kupaca da ulažemo dalje i u mašinski park. Mašinski park je praktično veoma istrošen i često imamo kvarove. Zahvaljujući samim radnicima koji su u stanju da poprave i otklone kvarove, mi živimo i radimo. Treba da dođe na red i obnavljanje mašinskog parka, da li ćemo to uraditi mi ili i budući investitor koji uđe u Tigar, to ćemo da vidimo. Kad se radnici vrate s posla, ima ugovora, pretpostavljam, do kada će imati posla, jer uvek se to gleda, odnosno, da li ste uslovno mirni do kraja godine što se tiče ugovora? Mislim da jesmo. Samo čekamo konkretizaciju tih nekih ordera, više nema stabilnog tržišta zbog korone, ali vidim da je već i sama ekonomija i svet već navikao na prisustvo virusa i prilagodio poslovanje virusu. Tako da nema više ono klasičnog stajanja kao što smo imali u martu, aprilu i maju. Svi funkcionišu, svi rade. Ponovo su otvoreni šopovi i maloprodajni objekti naših kupaca. Tenderi se izvršavaju. Dobili smo tenderi za švedsku armiju. Konkretizujemo sad neke tehničke detalje, visinu čizama, neke određene stvari vezano za džonove i tako dalje. Radi se znači o velikim poslovima, što sam rekao, očekuje nas verovatno posao i u Turskoj. Sad samo nabrajam neke onako izražene poslove, ali tu imamo stabilne kupce, Decathlona, Bernera, Ilse Jakobsen se stabilizuje i on. Radi se o modnoj obući, za razliku od ova druga dva brenda. Tako da ipak moda malo u nekom drugom planu, ali nadam se da će i oni brzo da krene da rade. Ali pored toga imamo neka iznenađenja koje nas čekaju o novim velikim kupcima.
sad zbog pregovora ne bih javno da pričam o tome. Važno je da postoji. Jeste, važno je da postoji i da idemo. Znači, bitno je da taj naš razvoj non stop radi i da idemo sa kvalitetom dalje i dalje. Za kraj ovog razgovora, kad govorimo o Tigru, interesuje, mi smo počeli sa UPPR-om, da završimo sa tim. Kada očekujete da se zaokruži UPPR? I ono što je bitno, vi sad radite faktički na dva koloseka. Radite da bi živjeli, ali i radite da bi se Tigar prodao. Pretpostavljam da Tigar kao zgodna mlada sad polako pripremate da pronađete kupcu, da pronađete gde će, kako dalje. Kako razmišljate o tome? U ovom periodu, evo za ove tri godine, Tigar je poprimio konture, što kažete, zgodne mlade. Ovaj, veoma, da, figura. Da, figuru. Odradili smo sve ono što je bilo potrebno da se odradi. Da bi ušli u privatizaciju, najbolja je da vas neko hoće. Da nas neko hoće, da smo postali eto efikasni, da su proizvodi prisutni na tržištu, da smo, eto, mogu da kažem, što se tiče obuće, u nekom svetskom vrhu, i zainteresovali smo potencijalne investitore. Čuju se, pominju se neki Nemci, ne znam što je to tačno. Pa ne bih ja o tome. Ne morate, ali čisto... Imamo, znači, privatizacijenog savjetnika koji kontaktira... Bravo. Izabranog u ime države, koji kontaktira sa zainteresovanima. Po meni je mnogo, komplikuje situaciju sadašnja kriza. Niko ne zna kako će finansijsko tržište i uopšte kako sve će... Sve to svi moramo da imamo na umu. Znači, mnogo se promenila stvar od predaje ovog UPPR-a, koji je bio mnogo optimističan i siguran do sad, ovog stanja sa koronom. Ali opet, uvek sam optimista, na nama je da radimo, a država će da iskoordinira i da obezbedi neku dobru strategiju, da kažem, ako ne nekog stabilnog i dobrog kupca. Ono što je bitno, što sigurno znam, a znate i vi, premijerka vam je rekla, da kupac i investitor moraju da budu kvalifikovani, da će država... Dobro, da... i Ana Brnabić je tu zainteresovana maksimalno bila. Da. To su njene reči, znači imaćemo ovde, morat će da garantuje državi da će očuvati proizvodnju, radna mesta i... Tako je. Eto, to je, da se ne plaše Tigrovci. Da smirimo ljude, da. I da ulazimo u tu razvojnu fazu, a ne u obrnutu fazu, neku retrogradnu.